Zadnjih 5 dana, ja i Gotija imamo ozbiljan problem. Gledamo bukvalno španske serije, ono. Serija je toliko dramatična, znači, ono, ljudi oslepe, progledaju, prošetaju, umru, žive, sve se desi. Sve što možete, svako je ubica i niko nije ubica, i svi su nevini, i svi su ubice. I sve to uticalo na nas. U prethodnoj epizodi Chill Dogs, Dario je skršio koleno na skijanju. Goci je slomio srce time što nije mogla više sama da se skija. Hladim se bukvalno usrao u život. Dario je završio kod doktora i saznao je šokantne vesti. Razboleli su se na 2 nedelje i bili su mrtvi bolesni. I dobrodošli u novu epizodu. Esta canción. Gordana Drinić. Upravo sam došao od doktora. Dario Kesegi, šta ti je rekao doktor? Nećeš verovati. Doktor mi je rekao u lice jednu stvar. Ta stvar je bila odgovor na moje pitanje. Dario Kesegi, koje je bilo tvoje pitanje? Gordana Drinić, ležao sam u krevetu. Doktor me pregledao. Ovako te pregledao. Doktor, ja sam veren. A ovo je inače istina, ovo sam ga stvarno pitao. Doktor, imam jedno pitanje za vas. Da li ovo znači da ja više neću moći da nastavim svoju NBA karijeru? Kje si mi radio? Nažalost. Ovo je kraj tvoje karijere. I onda sam šetao iz bolnice i doktor me gurnuo iz stepenice! Neki znak. Tako je Kesi Gidari ubio svog psa. Ovo neki znak, pa nam YouTube, oj, nagrada. Znači, živo tele novelu, sve je dramatično. Nismo spacili klip se na nalaj i ono pada ovaj, nagrada. Ne, YouTube! What? Oh, youtube.com. Distortons. Volit ću ti za uvek. Vratim se sada u prošlost, zašto smo snimali već 5 puta ovaj klip. Ovo je uvod, a mi smo ovaj klip snimali već 5 puta iz 20 pokušaja. Ja sam zaboravio kako se snima klip, bukvalno ovih dana, znači ono... Znaš šta znači? Toliko smo bili bolesni da nismo imali energije da gledamo seriju. Mi ono, ležimo, gledamo seriju i kao, aj pauziraj, napravimo pauzu, se odmorimo. Znači, odmoriš se toga što ležiš i ne razmišljaš, gledaš seriju. Uglavnom nemamo energije, ali toliko nam fali snimanje klipova i... Ajme, ja nisam izlazio napoj uopšte. Znači, onda doktor mi rekao da mirujem, 5 nedelja. E da, kako mi kolono, čoveče? Mnogo bolje, ali dalje nije dovoljno dobro. Mogu da stojim, ustanem. Međutim, ne mogu da ispravim do kraja. Znači, ja bih to ovaj skroz ispravila. A ovo ne mogu da ispravim. Smršao sam nekoliko kila, ali sve sam smršao u šićima, jer ništa ne koristim, ali atrofirao sam ceo. Mene podiži. Znate onaj video kada date kjeru onako u usta jaje? Aha. Kjeru su naš nježni, ne žele da to jaje da unište. Polako, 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 polako. Vidim, on čuva jaje. Si slomio jaje? A, ne! Sve slomio me. Hlad! A stilo onaj klip kad stavi puter kjeru na glavu. Butter dog, the dog with the butter. Butter dog, I got the butter on him. The dog with the butter. Srpsku verziju, mi ćemo kajmak. Ne, ne! Dog with the kajmak! Ne! Kjer sa kajmakom? Kjer sa kajmakom? Kjer sa kajmakom? Dominikana, la casa del merengue, la casa de la masca. Kjer sa kajmakom? La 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 la. La casa del merengue. La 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 la. Y la casa de la bachata. Kajmak, kajmak, dog. Dog with the kajmak, kajmak, dog. Asi ga uvatio. Wow, wow, ali dobra slika. Kupili smo novi TV. Kupili smo ogromnu sliku, gledaj. Možeš malo onako da ustaneš, malo uspravi se.
skrištorenja na veze. Sad dog, dog with sadness. Sad dog. Čudan Jasi ovako bit na sunci, iako je oblačno. Mogu me reći da je baš lijepo napolje, finalno mi je ovo. And see the crystal raindrops fall, and the beauty of it all is when the sun comes shining to make those rainbows in my mind. When I think of you sometime, I want to spend some time with you, just the two of us. We can make it if we try, just the two of us, just the two of us. Just the two of us, building castles in the sky. Just the two of us, you and I. I nastavio da trči. I na kraju sam ga ja uhvatio, koja ironija. Vratili smo se kući. Ljudi, klipovi su vam kao prdeži. Ako možete da ih forsirate, vratno su sranje. Tako da nemamo energije više da snijamo. Čujemo se kasnije. Ej, nema da mi prospaš. A ne. Obrzat ću ja. Uuu, čaj. Znači ja verujem da sam toliko brz, ću uspjeti da obrišem sve, a ti neš možda da me udriš s nogama. S ovim neš možda da me udriš po ruci. Tri, četiri. Oh my god, ovo dugo nisam radio. Isi to u vodu? Ne. Nisi. Kako si vidio vodu? Ne! Ne! Pusti, pusti. Želiš mu taj problem, a? Hoću. Želiš mu taj problem, a? Ima neki problem. Oci imala ideju da ja i on imamo box match. Moram još jedno naglasiti da ovo uopšte nije bila moja ideja i ja čak ovo ne želim da radim. Mi znam, Oci je pobedila. Prošao je trenutak, ali upravo si imao najbolj trenutak u životu. Jesi vidi koliko sam plakao? Vidi se. Najbolji mi je deo, kad utrčava, da brzaš mi. I kada trči i vata se zdupe. Ljucilo sam mu. Škoda. Ovo kad toliko smiješ da poradiš da ga... Trebamo ovako, znači da prvo se udarimo ovako. Dobro. Pa ajde. Nemoj smarati! Ale, tek se! Ne, boli, ajde. Kako ti?
To bi bio kraj ove TV novele. Šta će biti u sljedeći epizod, to be continued. Moram neki cliffhanger. Oh, bravo, bravo. Bilo je kasno večer i Dario je želeo da pozajmi šminku od Luke. Izgleda da je Goca ubila mu vrata, blizanca, koji je progledao. Kako se svetlo... Koji se zove Ruby Romandez. Kako se svetlo palo? Da, ovo je dramatično bilo, random slučaj je svetlo. Ruby Romandez, osvetit ću te, ljubit ću svoju verenicu.